Říkal Orbán, vy chceli dát vážný pomáže mladé bračné parové, mladé studenty isto i mladé ľudia, ako oni sú braku, da što pre, kako mogu da dođu do neke svoje nekretine, jako puno verzije na povratnih državnih pomoći kredita, ima tih stambenih kredita, da bi na taj način osigurali nekav status u društvu ljudi. Cena nekretnina je još pre dve godine u proseku je bilo negde oko 2,5 do 3 hiljade eura, kada je već bilo oko 3,5, onda smo dosta gledali da ne normalne su skupe cene. Ja sam u autobusu još pre 5 godina pričala o nekakvim cenama oko 1,500, maksimum do 2 hiljade eura. Sad ja živim u 9. kvartu iza pijace i tamo cene nekretnine su bile negde do maksimum 2000 eura. Sad se baš koji ide gledali jednu novu gradnju i prešli smo 4000 eura kvadrat, cena kvadrata. Tako da poskupio se i to drastično. To vuče sa sobom malo to da dajemo te stambene kredite, verovatno olakšane stambene kredite, pa onda ide izgradnja. Građevini kažu da unapredi sa 2-3 godine nema baš lufta, da su sve firme dosta opterećene koje grade. Vidi se i to u gradu, na periferiji, na tim mestima gde još mogu velike te stambene moderne blokove da izgrade, ali čak i te urbane vile isto masovno se još grade u Budimu. Podstanarstva su nam od prilike najveć stagnirala sad za vreme COVID-a. Od prilike minimum što treba u Budimpešti neko da izdvoji za jedan stan za podstanarstvo je 300-350 eura, a to su jako skromni stanovi, ali se nađe, ali je tipično oko 400-450 do 500 eura da ljudi plaćaju, plus plaćaju troškove, jel, režije stanova. Tako da ako neko sam dolazi u Budimpešt, eventualno iz provincije, i želi da iznajmljuje jedan stan i radi, teško može iz jedne plate to da napravi. Pre je to išlo malo lakše. I pomaže to tim cenama, verovatno kažu i da privatni smeštaj u Budimpešti sve postaje atraktivniji. Mi do pre 5-6 godina imali smo uglavnom samo hotele, privatni smeštaj je bio na jako na malom nivou. Jedno se i našlo nekih apartmana, a sad 7, 8, 9 kvart je poznati po tome da ljudi koji imaju novaca kupovali su stanove, nekretnine, da bi onda iznajmili uglavnom turistima ili na dugoročno biznismenima, i to onda povuklo cijena otprilike 50% poskupljenja i kod podstanarstva. Evo taj bijekašmeljer koji sam i pričala, sa desne strane sve ove zgrade, ja kažem, to mi je uvek malo bilo smešno da u 8. kvartu u Pešti platili su ljudi, ne znam, 800 eura za kvadrat u tim betonskim panelskim zgradama, a ovde već i onda bilo 1500, samo zbog zelenina, zbog položaja, zbog Budima. Budim je sigurno lepši deo grada, sigurno je i čišći zbog same prirode i položaja, ali ja nikad nisam lično razumela da u svakom kvartu, bilo koji kvartu, budi ima minimum 2 puta je skuplja cena nekretnine nego na peštarskoj strani. Lično mislim da toliko razlike u tome nema.
ali jako puno ljudi smatraju status simbolom živeti u Budimu. Danas kažu da stvarno samo ovi siromašni jednostavni ljudi žive. Naprimjer, političari, novobogataši svako moraju da imaju u Budimu nešto, neku nekretninu, to je status simbol unutar mađarskog društva. Ja sam rekla da ja nikada bi išla u Budim, jer kad je snijeg, ne može da se spušta dole, to je prva prodavnica.